Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ja znam da ovo sad nije baš tvoje okruženje, taj neki funky Airy FM. Ali dobro je što smo te sreli na Exit festivalu, Nikola. Ovde nisi ove godine u ulozi muzičara, ali bit će i toga. Ali gde ćeš biti u ulozi muzičara? Nešto te nema, jel zato što je letnji period ili... Prvo, ja volim Vukašina, nemoj da si takva. A drugo, ovde sam 14. put na main stage-u kao ton majstor. To mi je druga kuća leti, a svirao sam Arsenal, sad idem, sviram Lake, ovaj, u Crnoj Gori, sviram posle toga Rock Village, to su festivali koje sviram. I tako, radim svašta. Tvoj aktuelni singl još uvek koji si snimio sa grupom Autogeni Trening je baš onako vratio publiku, onako u jednu ozbiljnu džusku i skakanje kada je tvoja muzika u pitanju. Kažeš, dižete Autogeni Trening i ubrzavati rad mozga. Pa znaš da, meni je drago da sam uspio da ih skupim. Jedan je radio na kruzeru, drugi vozi taksi u Ljubljani, treći svira sa 7 bendova u Crnoj Gori. Ja se nadam da ćemo se mi čak preko leta naći jedan put i da odsviramo tu pesmu negde, makar u Nikšiću ili Podgorici. Trenutno pregovaramo da se to desi na Lejku, ali ne idu nam ti pregovori najbolje. Pa dobro, ali to je u njihovoj zemlji, bilo bi baš zgodno. Da, da, u zemlji. Pa to je komšiluk, to je. Jel te nerviraju komentari kada ti neko kaže to je taj Nikola Vranjković koga želimo da čujemo, to je to ono iz ranijeg perioda, vada ljude podsjeća na onaj old school period Blockouta. Vidim, nervirate to. Ništa me više ne nervira. Majke mi, ovaj, pa ništa me ne nervira. Svašta sam čuo. Ako su ružne reči, nećemo. I tačno je. I reci mi samo, jel si i dalje u fazonu da furaš sam svoju priču, sam da objavljuješ knjige, sam da objavljuješ albume, ili si našao nekoga ko ipak prepoznao da treba da uloži? E, učno je, mnogo je glasno. Da, ni ja ne bih želela da odgovorim na ovo pitanje. Hvala ti, Nikola, ovaj, malo smo te omeli od posla, ali evo vraćamo te na dužnost. Soko, prolepšala si se. Vrhunski. Paš i u nesvest. Hvala ti. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.